Klaudio je već onako prepun briga koje nosi danska kruna. Još kada je video moju haljinu, on koju najviše voli da mi skida kada smo u krevetu na onom izrodu, osjetio je da je objekat njegove ljubavi duboko skrnavljen. Imati hrabrosti da daš ulogu kraljice onom bradatom muškarcu dramatitu mene. A dešava se. Ovo je previše! Zaista previše! Pa pogledajte ove obraze, bitnite ih, nežni su odružili zlatica, a moje grudi su bele, pa ti! Polako, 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 Anina, pokinat ćemo polako, šivene u Parizu, polako, ti! Čak i gospodin Šekspir je nove inspirisan za jednu od svojih komedija. Dragi Vilijen je napisao svoju Juliju za mene. Molim vas, majko, prestanite da plačete. Kad plačete, boli me srce. Ma ja sam tvoja majka, ja! A ne ovaj travestit! Ja, koja sam se žrtvovala za ovog nezahvalnog sina! I koji mi tako vraća! Molim vas, majko, smirite se! A ti? Ili prestani da plačeš ili idi napolje! Ovdje je dozvoljeno da plaču samo oni sa plavom krvi! Tako je! Jeste. Upropastili ste me! Upropastili ste me! Hej, upropašteni nisi na pozornici! Vi ste, prinče, rekavši da mi izbija brada, uticali na šefa komičara koji će sada sve ženske uloge da da onom balavcu koga stalno vuče za sobom. Ja ću moći da igram samo paževe i ostale muške uloge. Stvarno ti neće biti lako. Jadniče! Jadniče! Šta se dobro da iz ove zavese? Miš! To mora da je miš! Ja ću! Prinče, dopustite mi! Ne! To je moja dužnost! Ono! Ubio sam ga! Kunim se da sam ga ubio! Koliki miš? Nikada nisam video ovako velikog miša. Polunije! Polunije! Mora sam se zakljeti, uvijek sam govorio da će doživjeti miši kraj. Polunije! Udario se Polunije! Ubio ga nisam ti! Pa Hamlete, da li svakog časa moraš nešto da napraviš? Kralj je hteo da te pošalju u Englesku. Ja sam pokušavala da ga odgovorim. Ali bolje je da odmah pakuješ kofer i ideš, jer ideš još noćas. Ne, majko, molim vas, ne u Englesku. Da, ići ćeš, da. I kada ti skini odmah moju haljinu s ovog budućeg muškarca. Idemo, dođite. Doći. A evo ga i ovaj tvoj prijatelj. Klaudio je onako besa na njega. Prič. Šalje me kralj, po njegovom naređenju morate odmah da napustite Dansku i da se ukrcate na brod koji večeras kreće za Englesku.